Do žestoke rasprave došlo je u novoj emisiji Zvezde Granda između Cece Ražnatović i Aleksandra Milića Milija, zbog čega je pevačica i napustila studio. Naime, tokom predstavljanja kandidata, član produkcijskog žirija je žestoko opleo po Ceci, na što mu ona nije ostala dužna i komentarom ga postavila na svoje mesto. A Ceco vidi, stalno hoćeš kakiš, nećeš kakiš. Kaki, brate, rekao je Ceci, Saša Popović. Tom terminologijom stvarno ne mogu da vam vratim, jer je ovo porodični šou, odgovorila je ona. Slažem se sa Cecom, ovo je porodični šou i u porodici niko ne kaki, dodao je Popović, te se u sve umešao i Mili. Znam ja gde sam pevala i pre tebe, zato prestani da budeš bezobrazan, stidi se svojih reči, stvorila sam te, nisi imao ni gitaru, rekla ljutito Ceca i napustila žiri.